Ne, nije bilo. E, meni ljudi šalju da je ovo top i da su oduševljeni izborom imena. Mi ćemo, zamolit ćemo režiju toku sljedeće nedelje, ja bih vas zamolio da se potrudi naše urednice da naprave tabelu imena koje će ovdje da bude i gdje će naši gledalci da glasaju. I tako će glasaju nedelju dana. I kako kažu ime, upisujemo po jedan bod. Da. I nedelju dana, svaki dan mogu da se uključe i da pišu na Viber gdje ćemo mi čitati i samo režija nedelju dana dodaje. A ko će da predloži imena da nećeš možda ti? Imamo i naša. Mi ćemo zajedno ti... najviše nas dvoje. Da. Limenka, slamčica, kafica. Imaćemo i normalna imena, imaćemo ta dva imena. Što ti će da kažeš dva? Ja dva, Filip dva. Milica može dva i eto, može, pošto je iz emisije. A može da kaže i Mladen kao otac. Mladenu se i meni sviđa Iskra i Mila i to je to. Ta dva će da stavim Iskra i Mila, ja kažem kafica i Ralja. Ti koja dva, ja kafica i Ralja. Jao, živote, brojanica, šta je ovo? Brojanica i limenka. Eto. I sad ti kažemo, molim jednu kaficu. Gdje je moja lepa kapica? Čije ovo limenka, ti kažeš moja? Ili moja kapica? E, a prestanite, mozak ste mi okrenuli naopako. Ja moram da kažem da se nama priprema uskoro da uđe gošća, ali ona, ja samo moram da kažem, to će Bora i Filip da posle to... Ona je meni, kad smo se malo presrele, kaže, ja sam mislila da si ti Vesna. Ja rekao, hvala. Hvala, divna si, slatka si. Tako da, eto, ljudi moji, ja još nemam pravo ime, a yes. Mogu misliti za dete, da. Ja, moram staviti. Da, možda staviti. Thank you.
Meni se zavrte u glavi. Ja ne znam više da bolila ruka ovog što udara ovaj bubanj ili što se ovaj tim ovako zuskala. Hvala! Aleksandra Politopulos, jel' tako? Evo, ja sam tek sad naučio prezime. Ja moram kažem da ja njenu karijeru pratim preko 15 godina i sjećam se kad si igrala, tvoji performansi su bili odlični još u Bravo show. I nisi se uopšte promenila. Znaš što je mene malo pre zbunilo, ja sam te odmah prepoznao i mislim i znam. I danas gostuješ kod nas. I on rekao, dakle sad ovi mačevi? A nisam te prepoznao kad si išla sam, kad je Filip radio sa tobom. Šta je ono bilo? E, pa da, radili smo reportažu... Izgledam se vam baš nerado sećam. Prebili me ko konja, brat. Znaš da ja uopšte te tad nisam to skontao da si ti. Ja nisam znao, šta više voliš da radiš, da igraš ovaj trbušti ili da mačuješ? To su dve totalno diametralno različite. Da, ja sam sad te pitan kako ovo i ovo, mislim ovo kao... Dobro, ima tu isto opet kukovi moraju da rade. Pa da. Aj, podigni maš, vidiš da li treba kukovi ili... Da, evo, ja sam vam ponela, da. Daj da vidim, to nisu neki standardni mačevi, šta je to? Evo ovako, ovo je za trening. Čekaj, ovo je mač. To je za bejsbol. To je soft mač, trening da se ne povredi neko. Ne, to je bejsbol palica iz srednjeg veka. Evo ga pravi mač. E, daj da vidim pravi majki. Pravio se. A, uja. Čekaj, jel mač... Sofi, ideš pod mač. Jesu ovi originalni mačevi bili iste ove težine ili su bili još teže? Apsolutno, da. Nama u ovom sportu je obavezno da imamo autentičnu opremu. Čekaj, ovako su bili tupi i pravi mačevi? Pa nisu bili, ali pošto... Kako je ovo teško? Si izoštri ovaj mač. Pa za sport ne bi smelo, moraju da budu tupi da se ne bi povredili. Da, ali inače u borbama kad je bilo ono vreme troje, to su ovi isti mačevi, samo nisu tupi. I ovaj ti je isto za trening, četvrti. Da, ovo je... Vrate, treba držati ovo. Pa možete vas dvojica da demonstrirate, na primjer. Šta da demonstriramo, da se bijemo ovde? Da. Kreni kao Sofi, ja ću da te odbranim. Beži. Ne dire. Pa ne braniš od ozdovaj da boru. Ne, kako se drži pravilno? Ovako ko bejsbol palice ili ne? Ako je dvoročni mač, da, sa dve ruke. Pa ko bejsbol? Samo što je glava loptica. I uvek kod nakrsnice gore. Čekaj, a reci mi, ti si odlučila da se više... Ispašem iz ruke ovo, alo! Da se baviš mačevanjem posla. Kad si to odlučila? Pa ja sam zapravo dugi niz godina u borilačkim sportovima. I pre nego što se bavila plesom, bavila se borilačkim sportovima. Karate? Taekwondo, kickboks, da, išla sam čak i na kung fu jedno vreme. Koga, kung fu? Da, kod nas je bio neki... A koji sport je najbliži srednjovekovnom mačevanju? Je li ima neki sport? Možda MMA. Da nije tenis? Možda MMA je najbliži Bohurtu zato što... Ne samo kao dueli koje radim, nego grupne borbe Bohurta, pošto je apsolutno skoro sve dozvoljeno, oni se obaraju tamo, oni se mislim u oklopu zaista tuku. Tako da mislim da je najpribližnije tome i čak zahtevnije, napornije, jer momci nose oklope preko 30-40 kg. Brate, evo ja sam... Molim te da ga ne poredim. E, zašto mene zanima, kako si ti od plesa došla do te ljubavi druge prema ovakvoj vrsti mača? Pa, zapravo u plesu sam uspela da ubacim ples sa mačevima. E, to sad te pitam, je li moguće to? Moguće, pa imaš ples sa vatrom. Da, to je sledeći neki stadion, to je našto što planiram da uradimo. Sa vatrom? I vatrom? Eto vidim da sam odmah skupirana. I možda bi ti to bilo efektnije sa vatrama? Pa, bilo bi jako zanimljivo. Već su mi tražili ljudi na nastupima kao da li mogu da zapalim mač, pošto... Čekaj, treba da bljuješ ono vatru ili da vrtiš ono? Ne, pa ima fora, zapališ te kugle i ti vrtiš te kugle i džuskaš ti, bi mi to leglo baš dobro. Tako, deco, to je sledeći neki stadion, to su neki planovi za dalje. Šta ću da radim, ubacim. Koliko si već godina u plesu? U plesu preko 15 godina. Imam svoju školu plesa, imam tim devojaka koji nastupaju, radimo razne spotove, idemo po raznim kulturno-umetričkim dešavanjima, manifestacijama, festivalima. Da li sami kreirate to što oblačite ili to imate nekog sponzora? Da, sve kostime koje nosim sam ja lično sama sašila. I pravimo radionice u školi plesa, pa se skupimo se kao devojke i zajedno učimo i šijemo i pravimo nove projekte za nove kostime i tako. Koliko ti moraš da vežbaš dnevno, nedeljno da bi... Da, pa vidim. Zato što ovo da smo mi sad odradili, mi bi ne mogli da dođemo do daha. Ja ne mogu da igram 10 sekundi ovako. Jako naporno, jer da, ta kontrola mišića celog tela i pritom da se facijalna ekspresija održi, da bude lepa, da sam nasmejana, da ne izgleda kao da umirem. Ti se vreme si nasmejana dok plešeš, da. A vidimo da ti celo telo sa ti mišić radi. Da, tako da imamo ozbiljne treningi, pored samog mačevanja i ples je ozbiljna aktivnost koja je zahtevna puno treninga. Da, ja bih voljela da... A zamislim, ona, ja je gledam malo pre, ona igra, ono,
sve znaš što, to su ti neki... A ja ovako kao da sam, znaš, čula, ne znam... Ti kao da si na svadbi čula ime da... Da li su ime, vijem, idemo. E, ja sam Aleksandru upoznao na snimanju spota Dušana Ivana Kurtića. Ono, ta šita, šita, na, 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 na. A evo, sad sam dobio informaciju da ćeš biti kod Panda u spotu. Jeste, da, skoro smo ovo snimali, nema nedelju dana, tako da čekam da izađe novi Panda spot. Pozdrav za Pandu. Kad je izlazak? Pa uskoro, nadam se, čekamo svi. Šta je, Filipe? Ček, ček, šta, molim? Da. A kaži mi ovako, inače nastupaš sada dosta ili imaš li posla, šta više radiš? Da li ti više u školi ili više na te teze ko nekada što je bilo? Podjednako, podjednako. Postoji veliki broj raznih srednjovekovnih festivala kod nas u Srbiji, u organizaciji Belih Orla, to je klub u kojem sam ja, gde se bavim srednjovekovnim mačevanjem. Tako da često posećujem te festivale, turnire, na raznim takmičenjima se borim i protiv muškaraca i protiv žena. I branila sam boje naše zastave već nekoliko puta, uzimala sam zlato i srebro. Ozbiljno? Da. Tako da, eto, što tiče nastupa, plesa, pa... Ali ples je nekako tebi... Ples je, da, onako, pa više... Oj, duže si u plesu. Da, ovoj ženskoj osobi, naravno, ples je ono nešto... Umetnost prava, zaista, i postiče ženstvenost i sjajna aktivnost za svaku ženu. Da, ti ono s plesa kreneš na mačanje, to nigde nisam još video. I kako, jel te ljudi, ono više, jel te ljudi prepoznaju kao... da kažemo, kao trbušnu plesačicu, kao umetnicu ili kao viteza. Kao viteza. E, to je jedna zapravo bizarna stvar, kada upoznam neku novu osobu i pitaju me čime se bavim, ja kažem orientalni ples, oni, znaš onu Grkinju, kako zove Politopoli, ako, ali to sam ja, znači ne znam, prosto delujem drugačije uživo nego na televiziji. Ne, ti si imala jedan period, ja mislim da si imala i Kordžovu nekad kosu. To mi je prirodna kosa. To ti je prirodna. Vidiš da ja znam, on ja sam... On sve prati, sve zna. Pa kako ne, evo ja sam obožavao da gledam tu emisiju i kad god si ti imala tu tačku, ja sam uživao, obožavam taj trbušni ples i da gledam i nekako znam šta je to. Imaš dosta devojaka koji se bave trbušnim plesom i mnogo je teško odvojiti, da kažemo, neko ko nema taj prirod, ima neki talent, a eto to možeš ti da kažeš, odvojiti stomak i gornji deo i donji deo tela, to je mnogo, izgleda ti to mnogo lako. Ali da ti uvijaš stomak, kako se to kaže, zmijica, ta šta je. Da, izolacije određenih delova tela, to se uči dugi niz godina. Dugi niz godina, to baš treba da to savladaš. Sinhronizacija zapravo. A deluje ti mnogo lako kad ona to uradi sad. Evo, možda ti ide mozre. Ajde, pokaži, samo molim te kako to... Znaš što sporije radi, to je teže. E, znaš što? Evo, pogledaj. Što sporije radi... Ako misliš na beli rol. Da. To ti je, na primjer, teže. I treba sad to sinhronizovati. Sa, na primjer, šimijem. Da, e, to sad, eto. I kad pa, onda recimo sad dvoji gornji deo tela. I gledaj, sve to posebno radi. I ruke. I sad ruke krenu i osmeh na to. Da. Koncentrifuga je. Pa. Na koliko stepeni, to je na 90? Koliko ti je trebalo vremena to da stavljaš, jer ti to bilo urođeno, prirodno? Pa, bilo mi je zapravo urođeno. Vratno taj neki grčki gen, možda, jer ti, mene svi uporediti... Otic mi je Grk. Da. I sestre su onako veoma Grkine. Muzikalne, da... Ovaj, svi sa te strane porodice su ili sviraju neki instrumenti. Šta stavljaš od salata, caziki najviše? Apsolutno uvek, da. Jel to ima veze ili nema? Ali ideš i u Grčku da nastupaš? Nisam još uvek tamo plesala. Kako? Pa ne znam, nije se ukazala prilika. Nisam, ne, nudili su mi zapravo, često dobijem ponude da idem u inostranstvo, ali sam nekako uvek ove okolne zemlje obilazila i... Što? Uglavnom naše devojke idu igraju da džusko u inostranstvo, ti ostaješ ovde. Pa ne znam, nije mi nekako primarni cilj da ovaj taj izvor zarade ili eksponiranja. Ja ovaj, najviše pažnje posvećam svoje školi i devojkama. Da. Koliko je bitno imati kostim koji je to adekvatan i dobar za da bude onako scenski, da pokrije, da kažemo, da bude to onako efektno sa tvojim igranjem? Ali... U principu individualna stvar, zavisi ko šta voli. Ja volim te neke malo koji ističu figuru kostime, da nisu previše lepršavi, da nisu dugački, da mi ne smetaju dok plešem, a neko voli da to bude neka velika lepršava haljina. Ti imaš i školu za ples, tako? Da. Ili imaš dosta učenja? I kako ljudi mogu da se prijave, da dođu da... Mogu da me nađu putem društvenih mreža, Aleksandar Politopulos. To je... Ako uspiju prezime da napišu kako treba, reži ako možete dole izbaciti da ljudi vide... Ali na grčkim slovima, molim vas, da ljudi lakše pročitaju. Jeste više hoćeš ko Grkinje ili ko Srpkinje? Grkinje. Da. Pa dobro, da ovdje sam odrasla, da, ovdje sam odrasla. Od koje si godine ovdje? Došla sam sa 8 godina. Slušao, majka mi je odavde, majka mi je Srpkinja. Od osme godine. Od osme godine i... E, Slava, obilaziš i Grčko, ali ideš malo i... Da, idem tamo, mi otac živi i cela porodica sa te strane. I nikako da ne zaigraš na nekom ostrovu na Kriti? Da, nekako. Mislim, bili su neki planovi da napravim neku sekciju tamo, da, recimo, otvorim školu, povremeno da dolazim, ali to sve kao...
u planu biće, neće, ne znam, vidjet ću ovo možda. Koja je to omiljena grčka boginja? Jako! Šalim se. Pa ne znam, u principu volim jako grčku mitologiju i generalno i svih kultura mitologije, ali nemam nešto omiljeno što bi... A reci mi ovaj, sada na primer, da ti nama pomogneš da damo žensko ime. Bebi. Jo, bebi. Imamo, na primer, tri imena u optici. Dobro. Brojanica. Bože. Ralja. Kafica. Kafica. Jadno bebi. Imamo Slamčica. Dva imena u optici. To su Iskra i Mila. To što Iskra, mora Mila, Kafica i Brojanica. Jao, Iskra. I mnogo lepo. Iskra. I meni. Ja moram da te pitam ovako. Da li... Devojke koje, da li mora devojka da posjeduje taj talenat kad je ples u pitanju ili misliš da može tim vežbanjem da se nauči? Pa može vežbanjem. Mislim, naravno da je jako bitan talenat, brže će da napreduje, to će izgledati daleko prirodnije. Nekome ko nema talenta treba više vremena i da se opusti i da prosto nauči te pokrete. Ali dešavalo bi se da imam kod mene u školi devojke koje su totalno sa dve leve noge, dve leve ruke, ali posle nekog vremena procvetaju. Samo im treba posvetiti pažnje i otvoriti im prosto te mogućnosti. Znači, nije to nešto što ti prosto kao rođen si s tim, kao ja sam sad imam talenat za igru, pa sam, eto, mogu da budem. Moraju da se uče školski koraci. Da, da, da. Postoje te neke osnove koje, recimo, taj šim i sve to što prirodno dođe devojkama, i pogotovo na ovom podneblju devojke iz Srbije su jako talentovane za ples i nama, mislim, mi volimo, se veselimo i... I da diskamo. Tako da, da. A reci mi, se desi neko da dođe antitalent, devojka da ima toliko želju, i ti šta i kažeš? Možda nauči nešto ili... Ja dam sve od tebe. Ja dam sve od tebe i prosto... Bude kruto telo na mene. Bude, da, dešava se. Pa prosto, istina, da. Treba samo više vremena joj posvetiti. Mislim, vidio devojke same u ogledalu ko kako napreduje. Jeste uglavnom taj ples u ogledalu, mora da se gledaš da vežbaš. Da, da bi devojke videla šta radi. A gde se nalazi škola? Na Barovom brdu? Na Senjaku. Na Senjaku? Na Senjaku, sam kod Nove železničke stanice. Kod Nove železničke Prokop, gde je? Da, tako da smo blizu. Eto, odlično je to. I kad se javila ova ljubav? Kako si još te krenula? Kad se javila? Posle reklama. Posle reklama. Ljubav nema. I sad ću se mač da te premeni.
Znaš kako može se zove? Kokica. E, brađe bre, ljudi bre. Lutkica. Kokica je. Ja, možda ti meni da ostaviš ovaj mač, molim te, pošto će mi trebati ovaj da... Absolutno, ja sam zbog tebe i donela da možeš malo da... Da, da se ujutru pozdravim s kolegama i da... Ljudi, šta smo saznali za naše drage gledalce? Da je Aleksandra slobodna devojka i da traži normalnog dečka poput Savina. Kao naš brat Savin. Da, eto, Savine, javi se, molite, da te poznamo s devojkom. Tu je generacija naša skoro. Da. Ti si malo starija od devojčice. Devojka mlada, skoro izašla iz ozbiljne veze. I traži normalno i dečka molim, i da bude artist kao što si ti. Nema pomoći. I on igra, a on ti igra, znaš, o kojom plesu on ti igra? On isto igra... Sambu, lambu nešto. Salsu, to ti isto muževan sport. Sambu, lambu. Mogla bi, ali čekaj, da li on ume da mačuje? A? Da li ume da mačuje? Zove ga da mačuje. I on je onako, znaš, ko vitez. On sam mače, da, on sam mače. On ti nije vitez koja, ali kao vitez. Dobro. I ovako je brz, pretam, on bi ovaj mač ovako... Skoro je polomio rame kad je iščašio rame. Uči jako. Kad igrao stoni futbol, ispomio rame. Kad igrao stoni futbol, da. Jo. Ali ne, pa to normalan je dečko, stvarno je eloquentan, čak ima i dvojnika svog gospodina Sportića. Zdravko je Sportić. Si ga videla? Vidit ćeš ga nešto kasnije, mislim. Mislim, videla si po mojim storijima da je normalan za dečko. Ja sam da mu tretiraš ljudi. Šta? E, reci mu, molim. Kako mogu da te ljudi kontaktiraju u šta godinu da je zatrebala ili posao? Na Instagramu najbolje. Sword Girl ili Aleksandra Poli Topulos. Razgovaraš ima na poruke? Apsolutno. Normalne, kad su poruke poslone, sve to. A reci mi, mene zanima koliko košta jedan mač? Jedan mač, pa između 120-150 eura, otprilike, zavisi. Kad je naoštren ili kad je tup? Kad je tu. A jel gledaš one filmove, Gladijatori, to gdje su... Mi omiljeni filmove. Znaš da sam skoro prvi put gledala i gledaj ovo. Šta si gledala, Gladijator? Jesu onda scene realne? Je li ono realno da onako neko... Pa, mislim, u principu se da karikira, ali i postoje... Koji još možeš da mi preporučiš tako? Čekaj, si gledala Gladijatora prvi put? Gledala sam Troju, Gladijator, gledala sam... 300. I ona je dobar. Kako Troju? Isto sa mačem. Čekaj, prvi put si Troju gledala sad? Ne, Troju sam gledala prošle godine, a sad sam gledala Gladijator pre 10 dana. A Gladijatora... Pre 10 dana se gleda Gladijator. Čekaj, bre, ti mene zezaš. E, bre, pustite me šta... Stani, čekaj. Upomoć! Ljudi, upomoć! Ja mogu da se kladim. Da je tebi mlade rekao, moguće nisi gledala te filmove, ajde da pogledaš. 100% je rekao. 100%. Ja neću uopšte više da pričam. Čekaj, bre, a si ti gledala Gladijatora? Mladen, često izgovaram, jel mogu da... Da, sigurno pre 10-15 godina, kad je 20... Koliko je bio Gladijatora? A jeste, pre 20 smo imali... 15 godina, sigurno. Sigurno 15. Čekaj, ti si tek sad prvi put gledala Gladijator. Da. Tad je još on bio Butler, posle toga je Gladijator. Gerard Gladijator. Vi ste gledali možda neki drugi deo, prvi. Vi ste gledali možda neki drugi. Šalim se, Russell Crowe, bre. Russell Crowe, bre. Bradica, onako šmeke. Radio Crowe, Crowe. Ja, vidiš ti, ona meni malo pre kaže ovako šapu, kaže, pomozi mi, u fazonu nisu normalni. A meni ovako svaki dan. Stvarno ti rekla? Ko ti rekao? Da. Znala sam da imaš šapnula. A najjače je, malo pre sam vam rekao, dragi gledoći, ona ulazi u sud i kaže, ja sam mislila se ti zoveš Vesna. Ja rekao, hvala. Ali dobro. Ja to ne bih radio da meni ljudi ne traže na Instagramu, kači Vesna. Ma ko ti traži? Samo mi... Priče, viceve, kači je. Ja prvo što uradim ujutru, pa pijem kafu i tako gledam njegove Vesna, a story je... Da, što je stra... A zamisli kako je? Ali gledaš tako dođu? Gledam kako... Ne, pratim story, ne gledam televizor, nažalost. A što? Pa kako onda ljudi mogu da te kontaktiraju ako ne gledaš televizor? Pa društvene mreže. Kako? Neće preko televizora da me kontaktiraju. Da, ali imaš TikTok? Imam. I čekaj, na TikToku bačaš više mačevanje ili A bi mogla da nam pokažeš sad neki... Pa mačevanje zapravo. Da nam pokažeš neki pokret. Mogu, mogu. Ajde, nećemo. Kazat ću vam... A kako, samo sa sobom ili treba mi da... Samo sa sobom. Ne, pokazat ću vam, na primjer, kako izgleda ono što ja radim kada vrtim mač. Samo ću zamoliti kameru da se... Evo, prvi put, evo, ljudi moji, trbušna plesačica s mačem. Znači, ona vrti ovako mač od 10 kg. Pa tako je Conan isto vrteo. Šta je bro, bre? Udarit će mi kuća. Vidi je, molim. To je iz plesa, da. Ako bi radila neki pokret iz borbe, to deluje drugačije. Ja sad ne mogu u kostimu to da demonstriram. Znači, ovo što sad radila je, to su pokreti uz koje možda i da pređe. Jeste, ja sam postala neke pokrivalice, ja ne znam sad da li su pustili gdje se vidi kako ja u srednjevekovnoj garderobi plesa. Viš ti kako to izgleda elegantno, lepo. Da, ali je zapravo jako teško.
Pa znam. Prvo je težak mač, ja sam ga uzelo u ruke, meni je opalo lako. Imamo još jednu elegantnu plesačicu. Evo, ako je režija spremna, Viber, da vidite šta je gracioznost. Ne to. Čekaj, prvo da vidimo, može. Ah, da, ovo su fotografije iz mog kalendara, koje sam evo ponela ovde, a poklonit ću tebi. Jadane, ja, a nama, muškarcima, nisi poklonila kalendar, ladno. Pa možete da pogledate. Kako je lepo. Ovo... Daža, slikamo sami. Moguće da nam nisi poklonila kalendar. Ovaj kalendar je bila ideja da, pošto je ovaj sport jako skup, koji se bavim, oklop je preskup i prosto razmišljala sam šta je to što ja mogu da uradim, da pružim gledalcima i ljudima koji prate to što radim i podržavaju me. I onda smo osmislili da uvek ovečimo svu tu garderobu, oklop i da napravimo spoj modernog i srednjevekovnog zajedno sa borilačkim sportovima. I onda u sradnji sa fotografom, ovim Dušanom Stankovićem, smo napravili taj divan kalendar koji se može poručiti preko Instagrama. Slike su ti fenomenalne, ti kod si gubila na telefonu. Koliko košta oklop? Oklop, pa da bude, na primjer, osrednje dobar, a da može da zaštiti osobu, otprilike oko 1.500 do 2.000 €. Ono je osrednje, ali težak, jeste? Da, težak je. Čekaj, znači to zavisi od... Oni koji si ti nosio, da, je 1.500 € bez propratne opretnje. Da, malo pre sam spomenuo ovu elegantnu plesačicu. I sad me zanima i za njega koliko bi koštao oklop. Evo, možemo da pustimo. Ajde. O, Bože. Koliko bi za njega košta oklop? Za njega oko 10.000. Jel ima talenta? Izuzetan talent. Jesu ti došli nekad muškarci na ples? Javljali su se, ali nisu došli. Stvarno. Pa ne znam nekako. Gdje su otišli na Euroviziji? I postoje kod nas muškarci koji se bavi tim, zašto da ne, mislim, svakako želi da se oprobu plesu. Čekaj, stvarno, ja sam se sprdao sam. Ne, ozbiljno. Čak u Turskoj, u Egiptu, najbolji vrhunski plesači su muškarci, bolji od žena. U tebi su plesu? Bolji od žena. Kako su oni? Imaju veću kontrolu mišića i prosto im je nekako... Ko njih gleda? Disanje je bitno tu. Jeste, kako da ne. Uvežba disanje stomaka, nos, kako? Da, i dijafragme, i kod svakog pokreta izolacije postoji određena tehnika disanja, da ne bi ostali bez daha u toku plesa, jer se brzo osoba umori, jako je napuna plesna. Da, to ti pitam. Tako da učimo i to. I to je, znači, jedan od prvih časova je disanje, tako? Ne, kasnije. Kada se savladaju te neke osnove, pa kada krenemo da dograđujemo pokrete, kada se to malo zakomplikuje, kada dođu koreografije na red, onda se uči kako da prosto dišemo. Ali imaš ti nekad tremu za te manifestacije kad te zovu? Ne, imam uvek tremu. Stvarno? Imaš i sad tremu? A viš ne izgleda. Ona ima i sad tremu, znaš? Ne, znaš, samo prosto... Tremu vrti i mače vode. A ne, ti nabaciš osmeh, igraš me i izgledaš baš sam uveren. Da, pa mene to zabavlja, ja volim to što radim. Volim i ples i mačevnje, znači to je prosto osmeh mi je nešto prirodno što je tu, a uvek imam tremu. A čekaj, koliko je najduže da si plesala kada je neka manifestacija, događaj, bilo šta u pitanju? 3 dana. Ono da kažeš i od jedan put to, u cugu. Recimo, taj neki početak moje te plesne karijere je bio da sam plesala po sat ili dva. To je bilo... Bez prestanka. Ali bila sam klinka, to mi je bilo ništa. Da, sad već ne bi mogla. Znači, a čekaj, da li tvoj trening, kad kažeš moraš da treniraš, da si aktivan i to, vi imate vežbe i treninge kad je ples u pitanju, da li dodatno moraš da radiš teretanu, da paziš na ishranu, da ne znam, se odričeš nekih stvari zbog plesa? Pa da, zapravo imam svaki dan treninge, od prilike u trajanju 2,5-3 sata, nekad i 2 puta dnevno. Naravno koristim i određenu neku suplementaciju da ne bi izgledala kao kiklop. Radim i sa težinama, radim treninge kondicije, snage, tehnike, pored plesa, tako da sve nekako strudim da upakujem, a da opet ne budem preopterećena. Minimum 6 treninga nedeljno imam. Eto. Znači to je baš... Gledaj, ja sam nju nešto pitao, sad vezano je za ovo mačevanje. Kad smo snimali reportaž, evo ovo ću sad i u emisiji da pitam. Možda je saznala odgovor. Kako su vitezovi išli u klonju, bre? Da, to si nama ovde rekao da si pitao. Da, pa videli smo to na ovome, bre. Pretpostavljam da su morali da imaju štitonošu koji će da ide sa njima, da im pomogne da se skinu. Pa da... A na primjer, oni filmovi na Troje, Gladijatora, su to skupiti... Rekviziti? Da.
Ili su oni lagani? Teški jogurti? Ne verujem da oni imaju autentične rekvizite, to sigurno, od onih nekih elastičnih materijala. Nije to sigurno pravilno. Ma da, sigurno. Sigurno, za potrebe snimanja. Mnogo su brzi bili. Nešto brži od sve. Mislim da se ne koristi za sve. A je teška, ovde možemo da vidimo, malo pre smo videli, na primjer, ovo. Ja sam obukao bre oklop, to je bilo dobro. Taj oklop, da, on je nosio moj oklop koji je jako lagan, ima 22-3 kg. To je lagan. Šta lagan bi? Taj oklop je lagan, ovaj oklop na kalendaru ima 40 kg. 40? 40. Kako se krećeš? Nikako. Uz pomoć. A kako se onda preti vitezovi, mislim, ako je oklop 40 kilaka? Pa muškarcima to nije toliko naporno, mislim. Pa do tebi je bilo naporno, ono, nije bilo strašno. Bilo mi je naporno samo zbog one kacige. Šlem je, da, dok se ne navikne čovjek čisto zbog disanja i preglednosti. A može ta kaciga da se nosi na motoru kad vodi? Inspiracija njegova je beskonačna. Čekaj, kako izgleda... Šta se to desi da ti pobediš? Ne ti kao ti. Ne, ja ne znam šta. U duelima. Kad je takmičenje, da li ako nekome ispadne mač tako da si ti pobedila, da li, šta je, šta tu su poeni, to mi nikad nije bilo jasno. Evo ovako, u duelima ja se borim u kategoriji mač i štit. Znači imam taj mač, to mi je mač za borbe, kako možeš vidjeti po ivicama je ono oštećen, to je od udaraca u protivnike, a ovaj drugi je očuvan, nema ništa jer je za treninge. Dakle, meni je potrebno da bi ostvarila poen da udarim protivnika negde u oklopljeno mesto. Ako udarim u štit, nemam poen, naravno, a ukoliko mi mač ispadne, to je poen za protivnika. E, to znači... Što više imam pravilnih udaraca, to imam više poena, naravno. Znači, ako sam brža, ako sam spretnija, bolje se branim. I koliko vremenski traje borba? Minut i po je jedna runda, gde je otprilike već pred kraj runde, ne možemo ni da držimo ni mač ni štit i to je da, umiranje. A čekaj, koje sva oružja mogu se koristiti? Pa u duelima postoji ova kategorija koja radim, to je mač i štit, postoji mač i bakler, to je jedna manja vrsta štita, otprilike ovako velika, i postoji dvoručni mač, to je veći mač, drži se sa dve ruke i tu nema štita. Ima mač u kamen. Ima buzdovan? Meni je buzdovan omiljen. Ima, da, u grupnim borbama momci koriste i buzdovane, i sekire, i helebarde. Sekire? Da. Da li znaš još nečim da se boriš sa mačem? Pa to mi je omiljena kategorija, ali u duelima, ukoliko, na primjer, na svetskom prvenstvu ostvarim dovoljan broj poena, da prođem, nosim, na primjer, prva tri mesta, prolazim dalje, kvalifikujem se za triatlon. I onda u triatlonu se borim u sve tri kategorije. To je tako otprilike izgleda svetsko prvenstvo, da bi bila kao je to najbolje. Moram da prođem sve te tri kategorije. A koji su ono mačevi s kojima se borili tri musketara? Neozbiljno, koji su to mačevi, oni tanki, šta je to? Ja ne znam kako se zovu. Mislim, tanji su? Da, ne znam, stvarno ne znam. A kaži mi, koji je tvoj sledeći cilj? Šta je ono što nisi ostvarila, a želiš? Šta je ono o čemu maštaš kada je o mačevanju upitan? Pa, moj sljedeći cilj, pa ne znam, mislim, ja sam skromna. U principu, volela bi ja to da osvojim što više medalja za Srbiju, da se pojavim na što više turnira, takmičenja, da idem na svetsko prvenstvo ponovo. To je to. A najveći uspeh koji si do sada doživela? Pa, to da prosto da se kvalifikujem u Srbiji, da mogu da predstavljam našu zemlju. I osvojila sam zlato u Rumuniji u borbi protiv muškaraca. Zlato u Rumuniji? Da. Zlatno? Zlato u Rumuniji. A mi mislio zlatno runo. Ja sam čuo dobro. Kod nas na festivalu Just Out u Manasiji je bilo međunarodno takmičenje, osvojila sam drugo mesto isto. Tako, mislim, nekoliko medalja za sad. Još uvijek sam ja mlad borac, još uvijek nemam toliko iskustva. Ko si idoli? Idoli. Kralj Artur, pa ko su idoli, Eva? Ne, čiji rad prati, pa onda, zato što verovatno imaš kolege koje pratiš i koje... Da, imam uzor, to su najbolji duelisti u svetu, neprikosnoveni Rusi. Oni su prvaci sveta već preko 10 godina i iz Rusije nam zapravo dolazi taj sport. Imala sam tu čast i priliku da imam privatne treninge od najboljih njihovih boraca i u planu je da idem uskoro u Rusiju i da se obučavam tamo dalje. To bi mogla malo da nam se javiš preko Vibera, da te uključimo, da vidimo kako izgleda tvoj jedan dan tamo i šta radite, kako se spremate. Da, pa poslala sam, ne znam da li je režija pripremila jedan trening sa tim ruskim najboljim borcem. Da, imali smo, on je došao ovde, bio ceo tim iz Rusije, pa sam uspela da imam... Ali imaš ti neki snimak tu na Instagramu? Na Instagramu imam snimak turnira.
Čekaj da se nađe. Propolis. Šta ste te pitali, jel postoji, kako se zove, takmičenje kao u onom filmu da je Heath Ledger glumi? Znaš ono kad idu s konjima... Joust out. Ne znam kako se zove. Joust out. To je jako teško i to je baš ozbiljno rizičan sport i preskup. Jedno 10 nijansi iznad ovoga što ja radim. Da. Čekaj, tu i dalje postoji to takmičenje, tako idu? Postoji, da, da. Mislim da i kod nas ima jedan klub koji se time bavi, da jašu na konjima i... Veš, zamislite, udari s onim. E, a mene zanima, da li je tebi otežavajuća okolnost to što si žensko, pa samim tim ti je i teže malo, jer je ovo stvarno teško, ili je to stvar tehnike, ono kako se... Pa, teško je u principu na treninzima kod nas, pošto ja treniram sa našom reprezentacijom, sa momcima koji se bore u grupnim borbama. Jedina sam žena, imamo još par entuzijasta, onako devojaka koje se rekreativno time bave i obećavaju da postanu borci. Naporno mi je samo sa momcima trenirati. Mislim, oni se trude da me štede, ali opet jednostavno nije to to. Da, fali nam još devojaka, tako da bilo bi sjajno ukoliko bi nam se još neko pridružio. I teško je na turnirima, nema uvek... Evo može Bore. Ne. Nema uvek dosta zainteresovanih žena, tako da... Jelena je za to. Zbog toga sam imala to iskustvo da učestvujem u borbama protiv muškaraca, jer nije bilo dovoljno prijavljenih žena i dozvolili su mi da se borim na toj mešovitoj borbi. I na iznenađenje svih sam uspela da uzmem zlato. Eto, svaka čast. Ja sam stvarno iznenađena zato što si neko ko je spojio dve stvari koje nikako nisu spojile. Diametralno različite, da. Ali eto, ti nalaziš, ti si primer da može devojka u stvari da nađe vremena za sve. Tako je. Eto, tu mislim, ti sam ples zahteva 2-3 sata vežbanja. Onda da ne pričamo o takmičenja, odgovaranja ljudima. Imaš koliko devojaka imaš u plesnom tomu? Pa imam nekoliko grupa, ja sad ne znam tačan broj, ali imam tim devojaka koje nastupaju i tim koji se rekreativno time bave, koje ne interesuju nastupi, koji samo to vole da plešu. A koje su, od koliko godina se devojke prijavljuju, do koliko? Koja ti ta granica? Pa u principu imala sam devojčice od 6-7 godina, pa žene do... Eto, znači može za decu, da? Da, ne postoji neki određen uzrast, mislim, rekreativno može svako time da se bavi, to je najlepša stvar. Što tiče plesa, što tiče mačevanja, opet mislim da je ta neka donja granica 7-8 godina za decu i da im se oni rade sa soft opremom dok ne postanu punoletni i onda tek kasnije mogu da se oprobaju u metalu. Da, jel postoji onako muzika koju stalno na tim vašim treninzima puštaš ili može onako uz... Na plesu? Da. Pa, imamo muziku na kojoj radimo koreografije. To nam je ono što je konstantno nešto što vežbamo. Ali, eventualno možda nešto drugačije kao prilikom zagrevanja, puštamo neku komercijalnu muziku i ništa, samo orijentalna. Grčka, turska, arapska, sve nam onako što... Nek noć zgori Balkan, nek laj... Zašto da ne? Da, to mi je super. Reci mi sad, da li možda ti stižeš nekako da pratiš Zadrugu? Ja, možda ću da te razočaram, ali ja stvarno ne gledam televizor. Ja uopšte ne gledam, ne koristim televizor. A po portalima je, znaš ko su dalili ideje? Ne. Nekad vidim, da, meni stvarno žao, ne mogu da komentarišem. Ponekad vidim na TikToku neke aktuelne sounde iz reality-a, eventualno na Instagramu nešto vidim, ali ne mogu još da razaznam likove ko šta. Znam Miljanu. Da, nevjerovatno da ljudi koji ne gledaju, da kažu da znaju Miljanu, Janjuša, to je to otprilike, Maja Marinković, ovi ostali. Tu i tamo. Ali evo ja sam našao jedan klip, sad ne znam što neki piše, Fairly fight with our Romanian friend. Aha, to je, da, to je bilo možda pre jedno 2 godine. Gde smo ovo bili? Na sajmu, da je bio sajam turizma u pitanju. Da, Friendly Fight zato što nije bilo otvoreno takmičenje, već smo imali goste iz Rumunije koji su došli da se bore i nismo imali otvorenu kategoriju duela, pa su organizatori pitali da li želimo da imamo, to je to naravno prijateljsku borbu, ovo je, u pitanju je muškarac. Ti se ne vidiš od ovog štita. Da. U pitanju je muškarac i... Čekaj, s muškarcem se boriš? Da. Kako to sme?
Pa, ukoliko organizatori dozvole, što u principu nije uobičajeno. Da. Ti udara u glavu. Da, ono što je dobro, ja mogu da se borim protiv muškarca samo otprilike ovoj kategoriji, već neka druga kategorija bi bila opasna. Evo ima ovo sa takmičenja, mislim. U nekom steringu drvenom. Da, mislim da je to... to je ono što sam malo pre spominjala, pre 2 godine ili 3. Međunarodno takmičenje u Manasiji, tu sam se borila protiv Izraelke i izgubila. Jedino od nje sam izgubila, uzela sam drugo mesto. I sad tu može se videti, ja ne držim štit visoko jer mi je bilo povređeno rame. Tako da sam izbog te neke povrede malo loši performans imala, ali jedno fenomenalno iskustvo i to mi je otprilike jedan od neka od prvih borbe. Čekaj, ti si desno? Da. A čekaj, od čega je štit? Od drveta. Uje, brate, ja ne verujem. Ja moram gledalcima ispričam ko nije gledao reportažu. Ja sam bio kod Aleksandre tamo u sali i kao ona ja nešto, on mi pokazuje udarce. Ja ne mogu, brate, ne mogu da je dotaknem mač. I kako ja zamanem, ona se izmakne, izblokira i udari me. Znači, ja nisam... Znaš koliko ti izgleda lako kada ti gledaš? Ovako? Da, da. Nema šanse. Znači, nema šanse. Pa zato toliko vežbam. Samostrel, ne. Imam luk i strelu, posebno luk i strelu i ponekad vežbam kod mene u dvorištu, da. A koliko si godina već u ovom sportu, izvini? 4 godine. 4 godine s tim što sam preko godinu dana samo trenirala i naravno sad tokom korone i ostalih dešavanja nam nije omogućeno da imamo često takmičenja i treninge i sve onako malo stagniralo. Znaš šta mi je simpatično? Što te gledam u tom kostimu, a pričamo o mačima. Znaš ono kao, čekaj, skačemo sa plesanama, ali prosto si ti takva... Da, ne deluješ. Znaš ono, gledati elegantnu sa tim ono, i kao, a pričam s devojkom koja se bori. Kako uništava muškarce u borbi. Jesi išla, se sjećaš Šehrezade? Da. Na Terazijama. Si išla tamo? To je zapravo mesto na kojem sam ja imala prvi nastup sa 18-19 godina. Ja jedino od tih kao kluba u tom fazonu znam to, mada ne znam da to postoji više. To je držao, koliko ja znam, bivši irački ambasador. I tu su se diplomate kupljale razno raznih ambasada. Da, pravili su plesne večeri često. Misliš orgije? Ne, jedno lepo kulturno mesto. Tu sam počela, tu je išao moj razvojni put. Ja znam kad su počeli, izlazi klinci, srednja škola. Da idemo u Šinama, u Šehrezadu bi izlazak maturi. Jeste bio doživljen. Kao na Mars da ideš. Ne znam da li još uvek rade, ali... Znam gde je tačno sve, ali da li radi, ne znam. Ali uvek se sjećam onog mirisa, onih nargila. Nargila, da. Uvek mi je to asociralo na Šehrezadu. Odatle je moj razvojni put krenuo. Pa, pretpostavio sam. To je onako bilo mesto, ono, nema ko nije znao za Šehrezadu. Tako da... A ovo je li radiš kad plešeš ono ovako? Znaš ono oči da se vidi. Meni je mač u stvari toliko elegantan. Jeste. Da. Nosi ga u grad. Ne, stvarno jeste elegantan. Ja sam veliki zaljubljenik, inače u oružje posjedujem veliku kolekciju i mačeva, i noževa, sekira. I uvek mi pitaju koliki broj imam, kažem, nikad dovoljno. Kao sad mi jasno zašto nemaš deča. Imam sekire kući. Od prilike, ja mislim da to probam. Šta mi se zove? Gle, čekaj, znači, buzdovanje... Iz jednog dela ono, ili je buzdovan ona kao ručka... Da, može i tako da bude. Nisam ja sad neki ekspert za ta neka dalja oružja srednjevekovna, ali možda bude samo na držišću. Kako su oni preborili i to sve nosili na leđima. Ja gledam u Gospodara prstenova, ona je Legolas. Čovjek gađa iz strela, ima nazad ovo licno ono za strele i on ceo film gađa s tim strelama. Kad je on to napunio? Da, i tada u to vreme nije svako mogao da ima mač. Mislim, tada je to bilo jako skupo i to se posle prenosilo iz generacije u generaciju u nasledstvo. Sa glave, s kolena na kolena? Da. Što proćiš očima, jer ti upalo nešto oko? Ne, meni, ja sam navika, nego mi uvek kad su gosti tu malo, znaš, gledam da ih nekako upozorim šta ih čeka, šta može da se ovde kaže i tako.
Ova muzika mi je genijalna uz njega, ovo prosto propratna. Ova prateća muzika mi je genijalna. On stvarno traži ovu muziku da karakteru. Se pusti. Da. Ne, zašto su uz ovu muziku postaješ kreativan? Vidim. Ideje ti prosto naviru. No, pusti neki heavy metal. Pogotovo za viceve. Kako ćemo ti inspiraciju. A je tebi, na primjer, smiješno kad on priča vici? On što god da priča, ne mora uopšte da ima smisla, meni je. E, ali onda mi je sve smješnija što je deblja, mislim što je faca sve onako natečenija, sve mi je smješnija. Ja ću da smršam, a ti nećeš da sve ja u normalnim. Ja ću ti ostaviti ove mačeve. Ostavit ću ti ove mačeve, pa ti slobodno... Nemoj. Ja bih ti bila jako zahvalna, jer ovako, znaš, drugačije kad ti ujutru dođeš s ovim pa pripretiš, pa se pozdraviš ovako sa kolegama, dobro jutro. I onda budu mirni. A ovako ja dođem, šta, ponesem telefon, vodu i to je to. Tako da... Ti dok bi ustala s tim mačem kao nešto, ja bi već bio u resti. Filipe, dobrodošao si kod mene ponovo u studio, kad god poželiš na... Može, volio bih Boru da idim. Trening. Volio bih Boru da idim s mačem. I ja. I da mu daš da sparinguje s onim burazerima. Matori. Znači, ljudi su udarali 10 minuta bez prestanka, ja ne znam kako. Samo čuješ ko u crtaćima? Ko? Pa njeni... Ovdje iz našeg kluba, da, demonstrirali su kako izgleda duelna borba i to je trajalo malo duže. Jel uzmite onako pa odete u neku birtiju i to, pa pijete pivo onako ko vidite? Pa eventualno koliko želimo da proslavimo da, neki turnir. Kada ovaj... Takav Asterix i Obelix, da. E, voliš taj film? Požavam, da, čitala sam stripove kao mala. Da, meni je to super. Upljala sam i čitala sam i da. A vidiš da u nju hvata smeh sve vreme zbog Đukića, čiji ja ne mogu da verujem. Ona, šta je još ono što tebe zanima i što voliš, a da nije, eto, mači, da nije ples? Pa, u slobodno vreme učim jezike. Učim ruski jezik, nemački, španski, grčki. Bila sam veoma entuzijastična, dohvatila sam se i francuskog. Jedno shvatila da moram da stanem, da ću francuski morati posebno pretežati. Ali mislim da ti je... Ali, da, više nego dovoljno. Tu sam na osnovama nekim. Nemački ti je najteži, čini mi se. Jako je težak, da. No. Prelep jezik. Tata me grdi, što još uvijek ne znam, ne umem grčki da govorim. Šprice. Tako da radim na tome. Eto, to je nešto što me zabavlja, opušta. Eto, lepo. Da učim. Ja ovdje na današnji dan jedan izvršim. Ništa. Aleksandra, hvala ti puno što si bila naša gošća. Hvala te. Želimo ti da izvodiš mač iz kamena, isto koliko izvodiš kamen iz bubrega. Hvala ti što si bila naša gošća, što si dala primjer eto, i tim mladim devojkama da jedna devojka može da bude kvalitetna u tim raznim nekim sferama i zanimanjima. Ti od plesa do mača, to ja sam prepučula i svaka ti čast. Hvala. I želimo ti puno uspeha u daljem životu i radu. I vola bi da nas uvijek obavestiš, da nam pustiš poruku, klip kad nešto novo. Naravno, hvala, najviše bilo mi je veliko zadovoljstvo i jako sam se lepo provela i onako super ste zabavni. Da, zabavni. Ovo je Ker, isti Jackson u faci, vrate, kunim se. Da, Aleksandra, hvala Đukiću. Nećemo sad o Sofiji, o Jacksonu. Ja bih da ne znam da li možemo, da li se reže slaže, šta idemo, da li idemo na pregled. Nemoj da te pohujem. Naravno. Viteški pozdrav. Neizostavni pregled. Evo da, viteški pozdrav. Fizički pozdrav. Čekaj. Eto, sreća, slava, idemo na pregled. Ćuti.